Poštovani gledalci, najavila sam na početku naše emisije da će gost jutarnjeg programa biti direktor elektrodistribucije, gospodin Goran Nikolić. Ja vam želim dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Evo, nije vas dugo bilo. Rekli ste malo pre možda mesec dana, ali uvek kada dođete ovde pričamo o zanimljivim temama, o onome što se dešava u Vranjskoj elektrodistribuciji. Kad neko pogleda ovako, reći će redovno stanje u elektrodistribuciji, sve ide svojim tokom, imamo struju, s vremena na vreme dolazi do prekida, međutim šta se dešava iza kulisa? Dosta posla ima. Dosta posla ima i mogu da kažem i ovaj period trenutno, to je da kažem ovo lepo vreme se dosta koristi za te neke naše tekuće poslove, pre svega mislim na održavanje investicije. Pomenuli ste malo pre da ima i s vremena na vreme, ili ajde kažem možda češće nego što je to možda u nekom drugom periodu, imamo i prekide. Moram da kažem da dobar deo tih prekida kojih imamo su planirani prekidi upravo zbog ovog što sam rekao, znači radimo dosta na poslovima održavanja i investicije, tako da je neminovno da pre toga dođe do isključenja. Naravno imamo i prekide koji su posledica, evo naročito sad ovih dana, posledica loših vremenskih uslova, tako da dešava se i to. Eto, juče smo imali jedan, to je interesantno, recimo jedan ozbiljni kvar, prekid na dve trafostanice u Vranjskoj Banji i ovde trafostanica Senjak u Vranju, gde je recimo nekih sat i po do dva preko 9.500 ljudi bilo bez struje. Naravno, ekipe su odmah intervenisali, kažem, sat i po vremena je bilo potrebno da se kvar otkloni. Ali to je nešto što je normalno. Mnogo bitnije ovo prvo što sam rekao, da značajne napore i značajna finansijska sredstva smo izdvojili i izdvajamo u održavanje i u investicije, tako da apsolutno ja sam prezadovoljan stanjem da kažem našeg sistema, kako funkcioniše i uopšte kad je u pitanju pouzdanost u isporuci električne energije. Evo, pričat ćemo o investicijama. Kada ste već rekli da dolazi s vremena na vreme do prekida u napajanju električnom energijom, molim da iskoristim servisnu informaciju koju smo dobili. Dakle, zbog radova na elektroenergetskim objektima, danas je bez struje ostati opština Bujanovac i tačnije sela Ješance, Srpska kuća i Bujanovačka Banja od 9 do 15 sati. I Vladičin Han, ja mislim. Tako je. Vladate materijal, svaka čast. U opštini Vladičin Han električnu energiju danas neće imati sela Stubal, Lepenica i Priboj od 9 do 15 časa. Tako, to je upravo ono što sam rekao, bukvalno skoro svakog dana imamo ta planirana isključenja. Neophodno je da se prvo odradi isključenje. Mi uvek to najavimo barem 24 ili 48 sati ranije, svim medijskim kućama uputimo taj, da kažem, tu informaciju. Naravno, ukoliko na tom području postoji neki veći privredni subjekti, obavezno obavestimo i njih da bi mogli da planiraju svoju proizvodnju, jednostavno da ne dođe, da kažem, onako do isključenja bez najave. Radimo sistemsku zamenu brojila, radimo zamenu izolatora, radimo upravo ono što sam rekao, rekonstrukciju mreže, zamenu stubova, snopova, a sve je to sa ciljem da u onom nekom narednom periodu, pre svega zimskom, jesenjem, kad nas očekuju i znatno loši vremenski uslovi, imamo pouzdanije napajanje. I to je nešto što je bilo u prethodnih nekoliko meseci i bit će u narednih nekoliko meseci sve dok, ajde kažem, traje ta građevinska sezona. I evo ovim putem apelujem i na građane da shvate to kao nešto dobro, kao nešto pozitivno i da je to pre svega u interesu njihovom, odnosno interesu svih nas da bismo dobili to pouzdanije napajanje. Kakva je situacija kada je potrošnja u pitanju, s obzirom da je počelo leto, međutim, kalendarski da, ali postojeći po temperaturama i nisu baš toliko visoke, da li je povećana potrošnja, da li se klime veću? Ne, pa temperature nisu, da kažem, nisu visoke bile preterano da bi došlo do masovnog uključivanja klima uređaja i tako dalje. S druge strane, i ovih nekoliko dana ovaj pad temperatura nije neki, da kažem, drastični pad koji bi zahtevao možda dodatno neko dogrejavanje.
grejanje, tako da, da je to na, nekim, na nekom prosečnom nivou i potrošnje električne energije i u tom smislu znači nemamo nekih da kažem problema koji bi mogli nastati usled naglog recimo povećanja električne energije. E sad, da se vratimo na investicije, šta se to trenutno dešava ili možda neki prethodni period, šta biste istakli? Dosta toga je stvarno urađeno, ne znam ja sad koliko to može da bude jasno ili da građani, vaši gledalci steknu sliku o tome. Recimo urađen je veliki broj trafostanica, novih stubnih trafostanica, znači ne znam, evo sad smo dobili građevinsku dozvolu, radit će se gore u Poljanici, to je Mahala ili selo Smiljević, Struganica, imamo Kunovo, opština Vladičin Han, Gornji Vrtogoš, nekoliko na području Preševa i Bujanovca. I to je upravo značajno za bolju, da kažem, jaču i pouzdanije snabdevanje električne energije. Svedoci smo da se jednostavno broj potrošača povećava se broj uređaja koje koristimo u našim domaćinstvima koji troše električnu energiju, tako da na pojedinim, da kažem, izvodima ili u pojedinim delovima imamo slabiji napon, što zahteva upravo investicije ovog tipa koje sam rekao. Pored toga, radili su se neki veoma značajni kapitalni projekti, kad je recimo u pitanju trafostanica 3510 u Vladičinom Hanu, za potrebe autoputa, za potrebe petlje i naplatne rampe na autoputu, ali koje će obezbediti i značajno pouzdanije napajanje u Vladičinom Hanu, tako da opština Vladičin Han će sada imati, da kažem, i dvostruko i trostruko napajanje, tako da ja stvarno očekujem da u narednom periodu tamo apsolutno nemamo nikakvih problema kada je snabdevanje električnom energijom u pitanju. Radili smo, odnosno krećemo sa radom, dobili smo građevinsku dozvolu za polaganje 10 kilovoltnog kabla u opštini Preševo, to je vrednost investicije preko 30 miliona dinara. Odradili smo izuzetno veliki posao u Gornjem i Donjem Vrtogošu, Davidovac, posao, ajde da kažem, rekonstrukcija celokupne mreže, 8 izvoda, trafo izvoda je u pitanju na tom području, nešto što nije rađeno prethodnih 20-30 godina, potpuno je zamenjena mreža, novi snop, novi stubovi, nova trafostanica, položen je 10 kilovoltni kabel i samo recimo na tim poslovima preko 30 miliona dinara uloženo, da kažem, potrošeno na tom području. Radimo nekoliko izvoda u opštini Preševo, tamo imamo 3-4 izvoda koji realno imaju najmanju pouzdanost, odnosno najčešće ispade imamo, tako da se radi potpuna rekonstrukcija tih izvoda i hajde kažem, sve je to dokaz da se radi, ne samo da se radi, da kažem, da imamo sredstva, da imamo kapacitete, već se radi i planski, prate se ti neki naši parametri, pre svega ovo o čemu pričamo, o pouzdanosti napajanja električnom energijom, znači tamo gde imamo najčešće prekide, gde je učestalost tih prekida, najčešće radimo rekonstrukciju tih objekata. A ukupna vrednost sredstava koja su uložena u sve te remonte? Pa znate kako, mi smo tek sad, recimo na pola godine, ja mogu da kažem da u zadnjih godinu dana, neki period, recimo april, maj, mesec 2017. do april, maj 2018. godine, samo na poslovima održavanja smo potrošili negde preko 150-160 miliona dinara. Samo na poslovima održavanja. I odgovorno, mislim neodgovorno, to su pokazatelji i podaci da daleko je to veći iznos nego što je to, recimo, se trošilo u nekim prethodnim godinama. Dobro, dakle, koliko sam primetila, vodite računa o seoskim područjima, obično kad bude kiša ili grmljavine, obavezno je u nekim, pogotovo tim ruralnim, zabačenim predelima, ne dolazilo do prekida. Sada neće biti tako.
prekida će uvek biti, bilo ih je i bit će ih, ima ih i sada i bit će ih, i prekidi su, da kažem, karakteristični i postoje u svakoj zemlji, u zemljama koje su na daleko, daleko višem nivou razvijenosti. To je nešto što je jednostavno činjenica, što je neminovnost. Ono što mi treba da znamo, i naši potrošači, vaši gledoci, to je da je naš teren takav kakav jeste, da je dužina mreže, sad možda to nekome neshvatljivo, koje pokriva Vranjska distribucija preko 4-5 hiljade kilometara, je dužina mreže, da se uglavnom prostire da se to brdsko-planinski predeli, da je tu, da kažem, dosta prisutna i gusta šuma, tako da upravo ovo kad ste rekli da ti neki vremenski, loši vremenski uslovi, kad je jak vetar, kad su kiše, vrlo često imamo, dovoljno je da dođe do pada neko drvo, neka grana da napravi neki spoj i dođe do ispada, reaguju tad neke, da kažem, zaštite na mreži, dolazi do ispada, da se ne bi desile veće havarije. Ali ono što moram da kažem, što je vrlo bitno, i da pohvalim sve radnike elektrodistribucije, naročito ljude koji rade upravo na tim intervencijama, koji su, kada dođe do prekida, bilo koje da je doba dana i noći, bilo kakvi da su vremenski uslovi, ekipe interventne, dežurne ekipe istog trenutka izlaze na teren. Da li je to 2-3 noću, ujutru, da li je jak pljusak ili ne, izađe se, najpre se utvrđuje mesto, da kažem, kvara, gde je došlo do problema, i odmah, ukoliko je moguće, ukoliko postoje uslovi, reaguju se odmah ili već, da kažem, u narednih sat, dva, da se taj isti problem otkloni. Tako da, stvarno, što se toga tiče, nemamo nekih većih problema, nemamo veće pritužbe od strane građana. Naravno, javljaju se kad dođe, prijavljuju neke prekide, ali se više interesuje prilike kad mogu da očekuju otklanjanje kvari. E dobro, sad ona goruća tema isključenja zbog neizmirenih dugovanja. Boga mi, dosta vodite računa o tome kako biste na neki način doveli građane u red. Kakva je trenutna situacija, da li će u narednom periodu biti isključivanja i da li se pomera ona granica, koliki je limit? Znate kako, generalno ja uvek potenciram i kažem da je naplata dobra, da je sve bolje i bolja, i da je taj neki procenat naplate već nekoliko godina unazad se kreće između 90 i 95% u odnosu na tu neku mesečnu fakturu. Mislim da smo prošlu godinu na 94,70% završili, znači ono što je fakturisano, 94,5% je naplaćeno. Ono što je vrlo, vrlo bitno, da je trenutno izuzetan akcenat stavljen na naplati potraživanja, odnosno dugovanja, i samo u ovom mesecu smo imali tri naloga za obustavu, odnosno za isključenje onih potrošača koji ne izmiruju redovno svoje obaveze. E sad, ja tu moram da objasnim našim građanima, jer svakog dana imam barem desetak stranaka koje primam, koje misle da smo mi kao distribucija, da kažem, odgovorni za potraživanja. Potraživanja, odnosno dug za električnu energiju, je dug prema EPS snabdevanju. EPS snabdevanje je druga firma u sistemu EPS-a koja nema apsolutno nikakve veze sa nama, sa distribucijom. Znači, kad se sklapa ugovor o snabdevanju, sklapa se sa EPS snabdevanjem. Tako da, EPS snabdevanje je firma koja određuje kriterijume po kojima će se vršiti naplata, odnosno dug. Da li će to biti dug preko 20.000, preko 50.000, preko 100.000, ko će biti utužen, oni šalju upozorenja, i vrlo je bitno da kad naši građani, potrošači, dobiju upozorenje od strane EPS snabdevanja, oni imaju rok od 30 dana da to dugovanje po upozorenju izmire. E, mi vrlo često i ne znamo kada su ta upozorenja poslata, mi iz distribucije. Tek kad prođe taj rok zakonski od 30 dana i ukoliko ne budu izmirena ta upozorenja, onda mi dobijamo nalog od EPS snabdevanja da izvršimo obustavu. Tako da smo mi u tom smislu, imamo veoma mali prostor
za neki manevarski prostor u smislu odlaganja tih, jer obično i mi dobijemo taj neki rok od 7 do 15 dana u zavisnosti od koliki je broj kupaca na tom nalogu za isključenje, mi smo u obavezi da isključimo. Znači ima dve mogućnosti, ili da se dug po upozorenju izmiri u celosti ili će biti obustavljen. Malo pre sam napomenuo da smo samo u ovom mesecu imali tri naloga, recimo prvi nalog je bilo preko 891 jedno domaćinstvo, bilo je preko 170 virmanaca, to su, ovo što mi kažemo, mali kupci, odnosno privredni subjekti, nakon toga je bio novi nalog na 280 domaćinstva, a juče smo dobili treći nalog, najverovatnije od ponedeljka krećemo, 863 domaćinstva i 95 pravnih lica, privrednih subjekata. Koliki je limit? Dokle možemo sebi da damo oduška? ovaj juče što je došao, ne znam koji je limit, prethodni koji je bio, prvi je bio za dug, obično se to smanjuje, prvi je bio za dug preko 50.000, sledeći je bio za dug preko 20.000 i sad ovaj koji smo juče dobili je takođe za dug preko 20.000. Znači, u narednih 10-15 dana će biti, oni nisu ni u ovom periodu, da kažem, pritisak, odnosno na tim poslovima se nije smanjivalo, sad od 1. jula krećemo sa čitanjem, možda će tu biti taj, ajde da kažem, zbog čitanja jedno 5-6 dana, ali nakon toga 10-15 dana ponovo je akcenat na obustavama, tako da evo ja apelujem kod svih građana koji su dobili upozorenja da ta dugovanja izmire po upozorenju, jer mi nemamo mogućnost niti davanja reprograma. Vrlo često dolaze, to je bitno da čuju, vrlo često dolaze kod mene tražeći mogućnost reprogramiranja duga. Da damo da se taj dug izmiri u rate. To nije uvaženo. To nije, jer nama niko ne duguje, duguje se EPS na devanju, nemamo tu mogućnost i zbog toga je vrlo bitno da se ta dugovanja izmira. Dakle, u narednih 10-15 dana, tako ste rekli, biće isključivanja... Biće pojačana aktivnost i sad, trenutno se radi na obustavama, trenutno se radi, ali kažem, od prvog, sada kažem od vikenda, obzirom da je početak meseca i da idemo u redovnom poslu očitavanja električne energije, 5-6 dana će biti akcenat na očitavanju, a onda naravno manji broj ekipa će raditi i obustave, a onda nakon toga sve ekipe će biti uključene u obustavu električne energije. Dakle, ko ima dug preko 20.000, trebalo bi da se zabrine? Dug koji su dobili po upozorenju od EPS snabdevanja. Dobro, ali recimo ako neko ima dug 5-6, da, ne, zato ne, se upozorenja ne šalju ukoliko je dug manji od 20. I napominjem da je taj dug po upozorenju uvek manji od ukupnog duga, jer je on za neki prethodni, recimo zadnje upozorenja su išla zaključno sa martovskom ili zaključno sa aprilskom fakturom, odnosno računom, tako da nakon toga su ljudi dobili i majski i sad će dobiti, ne znam, junski ili su dobili aprilski račun, tako da je ukupan dug uvek veći nego što je taj dug po upozorenju. Ali je bitno da se izmiri dug po upozorenju. Dobro. Je li ima krađe struje? Krađe struje, to je ono protiv žargonski čega... Žargonski rečeno? Da, ili kako mi kažemo, neovlašćena potrošnja električne energije. To je prvi problem, odnosno prvi problem za nas, odnosno akcenat broj 1 na šta mi stavljamo, naplata je na drugom mestu i prošla 2017. i ova 2018. godina su označene kao na nivou EPS-a kao godine smanjenja gubitaka i tu imamo za sad izuzetno dobro prolazno vreme, recimo za ovih 5 meseci, januar, maj, sad julske podatke još nemamo, još je u toku mesec, imamo 2,13% smanjenje gubitaka u odnosu na isti period prošle godine. Inače, sve ove, da kažem, četiri godine beležimo smanjenje tih gubitaka, ali krađa struje, odnosno neovlašćena potrošnja je pojava koja je prisutna svuda, kao što sam malo pre rekao za prekide, to je bilo, ima i sada, bit će, ja se iskreno nadam, u daleko, daleko manjoj meri. A ko su vaši najredovniji, ko najredovniji izmiruje obaveze?
pričali smo o tome, penzioneri ste rekli. Ja uvek volim da pohvalim penzionere, oni su stvarno ne samo najredovniji u izmirenju tih obaveza, nego mogu da kažem i da najviše i vode računa o samoj potrošnji električne energije, gledaju da to bude racionalna potrošnja, da se određeni uređaji koriste onda kada je struja jeftina, da se koriste na taj način koji gde imamo najmanju potrošnju, tako da realno i njihovi računi, odnosno potrošnja kilovat sati kod njih je i najmanja, ali oni i te iznose koje imaju izmiruju redovno. Penzioneri, naravno, to važi i za neke, i za druge, na druge, da kažem, naše potrošače vole da koriste onih 5% koje imaju kao pogodnost ukoliko se redovno izmiruje električna energija do 28. u mesecu, tako da smo i svedoci da su i najveće gužve upravo u tim danima kada se primi penzija, a da bi se iskoristio taj da kažem rok do 28. da se dobije tih 5%, tako da tih 3-4-5 dana od 23. 4. 5. do 28. imamo i najveće gužve na našim šalterima. Ne mogu da kažem i da drugi građani i drugi potrošači ne izmiruju manje više redovno svoje obaveze, ali imamo, recimo, ja i to ne želim da krijem i da kažem da možda ona kategorija potrošača i ljudi koji možda i najviše imaju i najveća primanja ili imaju neke privatne biznise, vrlo često su na toj listi neredovnih platiša. Dakle, rekla bih da je tu više neodgovornost nego ne imati. Pa, ja bih više rekao da su to možda neke stare navike. Da im se moglo, da im je bilo dozvoljeno. Apsolutno je tako da su koristili te neke privilegije. Obično se radi o nekim objektima ili o poslovima gde je potrošnja značajna stavka u poslovanju, recimo tih firmi ili tih privatnih preduzetnika, tako da i na kontu neplaćane električne energije može dobro da se zaradi. U nekom ranijem periodu ono bar što sam ja zatekao je bilo dosta takvih, po znacima navoda, privilegovanih kupaca, ali odgovorno tvrdim da to više nije slučaj i da se tome mora stati na put. Pa i stalo se. Dobro. Skupa i jeftina struja. Ili ima tu velike razlike? Mnogi, neka domaćinstva, pogotovo mladi bračni parovi, ne vode toliko računa o tome, ali su tu oni stariji roditelji da ih posavetuju. Hoćemo dosta uštedeti ako koristimo jeftinu struju? Pa imamo, znate da postoje i tarife, znači pored te skupe i jeftine, naravno da ima razlike i ja... Može se uštediti? Naravno da može. Ja sam prvi možda koji i supruga kući koja naravno vodi računa oko toga i da li je u pitanju bojler, veš mašina, uvek se to radi u tom periodu kada je struja jeftina. Vrlo je bitna i potrošnja, količina električne energije koja se potroši, znate, prelazi se iz onih zona koje imamo, crvena zona koja je najskuplja, tako da su sve to naravno neke stvari gde treba da se vodi računa i gde značajno može da se uštedi. Takođe postoji, mi smo ranije i štampali, delili neke brošure, postoji i niz da kažem tehničkih rešenja i opšte uputstava koje mogu da se primenjuju da bi se smanjila potrošnja električne energije. Sad ne znam, da ne pominjemo od same izolacije u našim objektima, načina kako se koristi, ne znam, ringla, kako se uključuje, da li u isto vreme, koje se recimo sredstva koriste, na primer, ne znam sad, daj da kažem, ne razumijem su to, ali da li je ekspres lonac ili je obična neka šerpa sa poklopcem, bez, značajna može da bude ušteda u električnoj energiji. Tako da su to neke stvari, možemo o tome i nekom drugom prilikom i detaljnije i neka konkretna uputstva, kažem, postoji u brošure koje smo ranije štampali, koje smo delili našim potrošačima, gde značajno može da se uštedi u potrošnje. Dobro, evo gospodine Nikoliću, vreme je brzo prošlo, lepo smo se ispričali, jeste divan sagovornik, da li smo nešto propustili da kažemo ovom prilikom, a trebalo je?
Pa ja mislim da otprilike sve ono što je bitno, meni je bilo bitno oko ovih isključenja, odnosno oko obustava, da građani čuju i znaju da je poprilično akcenat sada na tim obustavama, odnosno na izmirenju dugovanja koje imaju, tako da to eto shvate vrlo ozbiljno, jer jednostavno nemamo tu nekog prostora da izbegnemo tu obustavu ukoliko se dug ne izmiri. Ono što je takođe, ponovio bih još jednom, pomenuli smo i malo pre, to je da apsolutno imaju razumevanje za naročito ove planirane prekide, jer sve ovo što radimo trenutno je u interesu građana. Ja slobodno mogu da kažem da što je veći broj tih planiranih prekida, to znači da mi radimo bolje i ozbiljnije, odnosno pripremamo naš ceo sistem da bude daleko, daleko bolji i stabilniji. Pouzdanije. Dobro, ja bih vam se zahvalila na gostovanju, na vremenu koje ste izdvojili za nas, vidjet ćemo se sigurno ponovo. Čini mi se da smo lepu poruku poslali našim sugrađanima sa ovog mesta, dakle izmirite svoje obaveze što pre, kako ne bi bilo iznenađenja i kako ne bi došlo do obustave električne energije. Hvala vam na gostovanju. Eto, poštovani gledalci, gospodin Goran Nikolić, direktor Vranjske elektrodistribucije, bio je gost emisije Dan pred nama. Nastavljamo dalje.